Kao što ste čuli, moje ime je Alenka. Ja sam bila učesnik programa Work and Travel 2017. Na master studijama sam prvi put sam aplicirala, igrom slučaja, mislim, nisam imala probleme što se tiče vize i što se tiče uopšte nalaženja posla. Dobila sam zapravo dve ponude, međutim prvu sam odbila, eto nešto iz nekog razloga nisam prihvatila u Bostonu, druga je bila u Aspenu. Iako sam rekla da nikad neću da idem u Centralnu Ameriku, tamo sam otišla upravo. Aspen je skijalište, jako malo skijalište u državi Colorado. U Aspenu živi oko 8000 stanovnika, sa okolinom možda nekih 30-ak. Međutim, to je jedno vrlo poznato skijalište u Americi, uopšte u svetu. Samo ću reći činjenicu da 5 svetskih skijaša, olimpijaca dolazi iz Aspena. Aspen kao Aspen, jako lepo mesto. Svuda imate planine, 3000 metara nadmorske visine, ako se popete na Ajax planin da vidite cijelo venac sa Rocky Mountaina da je do 4000 metara nadmorske visine. Aspen se sastoji iz Snowmass Village-a, koji je odmah pored. U Snowmassu se održavaju sportske, zimski američki X i X game, kako ga zovu. Ja sam radila u Ritz-Carltonu hotelu, to je jedan od hotela čuvenog brenda Marriott International. Jako lep hotel, znači to nije tipičan hotel, to je, iako sad kažem neprofitan hotel, oni imaju članove, membere koji stalno, da kažem, plaćaju članarinu za apartmane koje posjeduju u Ritzu i kao tako to su porodice koji 17-18 godina letuju u zimu u zavisnosti u kom periodu godine se nalaze u Ritzu. Ja sam bila pool attendant, što znači da sam ujedno održavala bazen, ali sam ujedno bila i server na bazenu. Što znači da je jako dobro bilo, satnica je jako visoka generalno za Work and Travel programa i uopšte za Aspen i visok životni standard, znači bila je $1585 plus tips. Što znači da tips nećete uvek da imate, zato što se dešava da bude kiša na bazenu, da niko ne izađe u potpunosti, zato oni imaju tako visoku satnicu i mora da održe, jednostavno mora neko da bude na bazenu. Jer Colorado je takva država da 2 sata može da pada kiša, naravno i 2 sata da bude vrelac, znači stvarno je tako. To nisam verovala dok sam otišla tamo, bukvalno je tako kako kažu. E sad, što se tiče drugog posla, u Aspenu imate preko 100 i nešto, 150 restorana, iako je tako malo mesto. Leti bude po 100.000 ljudi u Aspenu, koliko dođe turista, zimi je to oko 200.000 zbog skijališta. Možete da nađete posle, sam imala još dva dodatna posla. Jedan sam radila kao hostesa u jednom baru, isto jako popularan lokalan bar, uvek je živ tako da to s neke strane je meni omogućilo da uvek imam bar nekoliko sati tamo ili smena nedeljno. I u drugom mestu u kojem se radila je bio poznat jedan restoran od Paula Furmana, poznatog nutricioniste, tu sam bila basar, ali samo jednom nedeljom i samo jednom mi trebalo da upotpunim, da kažem, neku prazninu. Preko tog restorana sam radila catering za poznat jazz festival u Aspenu, gde su bili Maroon 5, ne znam, još neke grupe njihove poznate, stvarno, znači, gledate, imate pravo, degustirate, stvarno svetska poznate jela, dolazili su poznate ličnosti kao što je bio i Clinton i Dakota Johnson, imate uživo, da kažem, privilegiju da ih vidite. U Aspenu generalno se nalaze baš onako skup je smeštaj, to je jedina mana, ne može lako da se nađe. Mislim, skup sad, ja ne znam, čula sam drugim mestima isto onako solidne cene, ali oko blizu $700 je mesečna stanarina za Aspen. I to ako vam nađe, ako Rica zastupa vas da nađete smeštaj, ovako je jako teško. U samom Aspenu je 1500 otprilike, ovo je Snowmass Village, međutim nama to nije bio problem jer imate autobuse stalno do 3 ujutru i autobusi su besplatni, znači ne plaćate autobuse. Opština finansira, jer ne znam, zbog ekologije, ne znam, saobraćaja, su tu uski putevi, planina, onda oni zabranjuju neki saobraćaj dnevni i onda omogućuju gradski prevoz koji ima otprilike na 20 minuta do pola sata u zavisnosti. Sad je bio naš šestovi iz Srbije, sad nije mnogo, vrlo mali broj studenta ide. Generalno su tu studenti iz Kanade, Portugalije, Argentine, Rusije, čak nema ni iz Rumunije, ni iz Bugarske, možda ako je bilo 2-3. Aspen skoro počeo da se radi generalno kroz Work and Travel program. I inače, šta da kažem, ako hrana je, nemate Walmart, zabranjene zakonom, jer to je sredina koja vodi računa o ishrani, uglavnom imate neke druge markete, imate pijace, hrana je zdravija, u Ricu smo mi imali obroke, u drugim restoranima isto gdje smo radili, tako da ja nisam morala ni da kupujem hranu, smo imali obezbeđeno strane poslodavca. Možda kažeš o putovanju kasnije kad to sad? Da, to kad sam završala sve, pošto sam imala nešto malo ranije, jednog dana pre završetka ugovora, krenula da putujem, nisam imala neko društvo, međutim na poslu sam upoznala ovako, što sam znala da kažem u ljude koji na Work and Travel pa smo se sretali. Ja sam obišla zapadne obali, pošto je Aspen tako centralna Amerika, koliko treba da istočna, toliko treba do zapada, čak i zapadna malo bliže.
Išla sam u San Francisco, tu sam bila nekih 4 dana, to je sasvim dovoljno po meni, ali da se onako baš lepo obiđe sve, muzeji, šta god vas interesuje. Pa sam bila 5 dana u LA-u, tu sam išla i Disneyland i onaj Wax muzej, muzej Tisuara, šta god hoćete, pošto je ogroman Los Angeles, trebalo samo 2 sata da s jedne tačke na druge pređete, stvarno je katastrofa saobraćaj. I to je sasvim dovoljno broj dana. U Las Vegasu sam bila kad je bila na pucanju, ali dobro, živa sam i takva sam, znači bila jedno 100 metara od mene. Tamo sam bila 3 dana, nema potrebe više, po mom nekom, ako hoćete da Grand Canyon, jedino to je to može da više vidite, znači ne znam, meni konkretno nije imalo šta interesantno tamo sve radi, sve kockarnice. I naravno u New Yorku sam bila nekih 7 dana, zaista, jer sam ja išla na varijantu da lepo obiđam, polako, nešto sam našla da jedini smeštaj, pošto je jako skup smeštaj u New Yorku, ali generalno je stvarno lepo bilo, po meni dovoljno, jer sam ja se fokusirala na 3-4 grada, ali ih lepo vidim, nisam htjela da idem, ne znam, da li terali mi drugi da idemo na Hawaii, pa Porto Riko, ali nismo mogli da se uklopimo, ja bar nešto zbog vize, tako da, na kraju sam i mogla, ali ajde. Sad, ili imate neko pitanje? Ćao svima, moje ime je Tamara. I ja sam bila u državi New York, ali naš smeštaj je bio zapravo u Southamptonu na Long Islandu, ako ste čuli, to je popularno, jel te, odmaralište. I radila sam u bus kompaniji koja se zove Hampton Jitney. Naše zaduženje zapravo mi smo bili bus attendants, kao stewardese na avionu, pošto su to luksuznije verzije autobusa, nisu kao naši niš ekspresovi, gde imate mogućnost da komunicirate sa ljudima, tako da je potrebno solidno poznavanje engleskog jezika. I zapravo mi smo servirali hranu, piće, gde dolazi ovdje vino, pivo, sokovi, vode i naravno posle toga ste sakupljali karte. Posao kao posao nije težak. U početku kada odete treba vam nekoliko dana, možda nedelju dana da se vi lepo tu uklopite, da se uhodate, ali zaista su ljudi u kompaniji jako prijatni i uvek su nam izlazili u susret ukoliko smo imali neku dilemu, ukoliko nam nešto nije bilo jasno. Sistem je takav da uvek možete da zovete ili da pitate, ne postoje glupa pitanja, sve što vam nije jasno pitajte slobodno, oni će vam uvek odgovoriti, ako ne mogu da vam odgovore, pitajte 3 puta. Tako da, posao kao posao je meni bio interesantan i radila sam samo jedan posao, zato što smo konstantno bili na autobusu i idete od Long Islanda do New Yorka i od New Yorka nazad, naravno, gde imate mogućnost ukoliko želite da nađete i drugi posao, ali po mom mišljenju meni je to bilo sasvim u redu, zato što smo nekada u toku sezone imali do 70 sati, što je sasvim solidno, a treba vam valjda jedan, mislim meni iskreno treba barem jedan dan odmora. I to je nekako zadovoljilo sve moje potrebe da ja mogu da idem, da obilazim New York, pošto je moja najveća želja bila da vidim New York. I pre toga sam ja zapravo imala 3 ponude. Prva ponuda jeste bila Ritz-Carlton u Aspenu, što je odlična ponuda, ali nekako kad sam vidjela da to nije New York, ja bih New York. Druga ponuda je bila za Texas, ja mislim, tako u nekoj suvenirnici. Isto je bila, zapravo sve ponude su dobre, sada jedino koliko imate želju konkretno šta želite, odnosno da vidite gde želite da budete smešteni, onda kao treba se voditi time. Ukoliko nemate nešto posebno u svojim glavama ili neku svoju viziju, onda zapravo svaka ponuda mislim da je fenomenalna. Iskustvo je potpuno drugačije. Drugačiji način života, ljudi funkcionišu na potpuno drugačijem nivou, kultura je drugačija, ali to sve znači nekako vi promenite se jednostavno kada živite i kada vidite kako oni žive i kako mi živimo, kada uporedite šta je tamo bolje, šta je ovdje bolje i nekako sazrite, promenite se. I ukoliko želite da, naravno, posle dobro putujete, imate mesec dana turističku vizu, ja sam morala da se vratim krajem septembra zbog ispita. Ali ja ne želim zato što sam ja ostvarila ono što sam želela za prvu godinu, a to je da vidim New York.